Pripadnici saobraćajne policije u vremenskom periodu od 13. do 22. februara u pojačanoj meri bili su prisutni na putevima širom naše zemlje. I za ovih 10 dana, koliko je trajala ova praznična akcija, sproveli su jednu sveobuhvatnu akciju u okviru koje je kontrolisano oko 90.000 vozača i otkriveno preko 41.000 prekršaja. Veliki i naporan posao saobraćajne policije od 13. do 22. februara. Kontrolisali smo oko 90.000 učesnika u saobraćaju. Ovom prilikom smo otkrili preko 41.000 prekršaja, od toga 1907 vozača zbog vožnje pod uticajem alkohola jesmo isključili iz saobraćaja, ali i zadržali u našim prostorijama 282 vozača, 229 zbog vožnje od preko 1,21 promil i 53 njih koji su preko 2 promila, dakle u stanju potpune alkoholisanosti upravljali svojim vozilom. 87 vozača smo otkrili da su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, ali i 22.000 brzina, 10.800 ostalih prekršaja. Dakle, jedna sveobuhvatna akcija. U ovom periodu baš smo odredili da bude centralna, da ispratimo ovaj praznik koji je za nama. Mnogi su spojili i uzeli par dana od odmora, pa smo imali, da kažem, period od 10 dana kada smo morali da vodimo računa o bezbednosti više nego inače. Mnogi su se opustili, nismo dozvoljavali bilo kakvu vrstu nebezbednog ponašanja. Prethodni vikend prošao je, na sreću, bez poginulih lica u saobraćaju i mogu da kažem da je 27 lica od početka ove godine manje poginulo na našim putevima nego što je to bio slučaj prethodne godine. Pripadnici saobraćajne policije i ovu akciju sproveli su u punom kapacitetu. A ako uzmemo u obzir da je u toku trajanja ove akcije otkriveno preko 1900 vozača pod dejstvom alkohola, to samo govori da veliki broj vozača svojim neodgovornim ponašanjem u opasnost dovodi i sebe, ali i sve druge učesnike u saobraćaju. A mnogi su, kao što smo rekli, seli za volan da upravljaju pod dejstvom alkohola. Ako pogledamo ovu brojku od 1907 za 10 dana, to je popriličan broj vozača. Dakle, uspeli smo, i ovo je, da kažem, neka bela brojka, siva brojka je sigurno još veća. Iako smo u punom kapacitetu radili, nikada ne možete da procesurate svakog vozača koji se nebezbedno ponaša. U odnosu na prethodne akcije, ono što je dominantno u ovoj bilo jeste da je 87 vozača pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ne kažem da i ovo i ranije nije bio problem, međutim, sada smo mi negde uspeli, opet da kažem, tu belu brojku uz pomoć velikog broja droga testova kojima raspolaže Uprava saobraćajne policije i da otkrijemo i procesuiramo ovu vrstu prekršaja. Za vreme praznika sprovedena je i međunarodna road pol akcija koja je bila usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači teretnih vozila i autobusa. Međutim, i po okončanju ove akcije u periodu koji je pred nama, saobraćajna policija će kontrolisati sva vozila koja vrše usluge organizovanog prevoza dece. Nama je jako bitno da ovaj komercijalni transport držimo pod kontrolom, naročito kada je u pitanju organizovani prevoz dece od strane vozača autobusa. Dakle, ne postoji jedna ekskurzija, odnosno bilo kakav organizovan prevoz dece, a da Uprava saobraćajne policije pre toga ne izvrši kontrolu ovih vozača, odnosno vozila. Zima nam se polako, ali sigurno bliži kraju. Pred nama je lepše vreme. Ali, nažalost, statistika pokazuje da lepo vreme donosi i veći rizik od saobraćajnih nezgoda i to nezgoda sa smrtnim ishodom. Lepše vreme negde donosi, možda malo paradoksalno zvuči, ali donosi i veći rizik od fatalnih nezgoda, odnosno nezgoda sa smrtnim ishodom, kada su nepovoljni uslovi u saobraćaju, vozači se kreću sporije i opreznije i onda imamo povećan broj saobraćajnih nezgoda, ali kada imamo ovaj period kao što će sada naići, period lepog vremena, vozači se negde opuste i brže voze i onda brzina bude taj dominantni faktor kod smrtnosti na našim putevima. Mi ćemo usmeriti, naravno i u narednom periodu očekuju nas uskršnji praznici, prvo katolički pa zatim pravoslavni Uskrs. Bićemo prisutni da propratimo ceo saobraćajni tok i da opet, kažem, završimo negde praznovanje bezbedni. U toku ove akcije saobraćajna policija radila je u punom kapacitetu, uključujući i dnevne, ali i noćne sate, a sve sa ciljem kako bi putevi na teritoriji naše zemlje bili što sigurniji i bezbedniji za sve učesnike u saobraćaju.